Dobar dan, počinjemo Boje grada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Utorak je 3. april i lepo, sunčano, toplo jutro je osvanulo u Pirotu i takav će nam biti i dan sa temperaturom do čak 23 stepena. Ukoliko izlazite sada iz svojih domova i koliko recimo na posao idete automobilom, vodite računa kako vozite, jer su danas pooštrene kazne za vozače i o tome ćemo pričati u današnjoj emisiji, a govorit ćemo i o upisu dece u vrtić. Juče je obeležen svetski dan osoba sa autizmom, govorit ćemo i o tome. U goste nam dolazi Dalibor Ratošić, vlasnik kafane Bojem. Nedavno je osvojio jednu značajnu nagradu, vidjet ćete o čemu se radi, ali nam u goste dolaze i gimnastičari gimnastičkog kluba Soko i o njihovim uspesima svi dobro sve znamo, ali vidjet ćete o čemu ćemo govoriti u današnjoj emisiji. Mnogo razloga da i ovoga puta ostanete uz naš program sada 11 sati do kada i traje. Vozačima koji voze između 70 i 80 km na sat u naselju ipak neće biti blaže kazne, šta više, oni će od danas morati da plate 10.000 dinara, dobit će 4 kaznena poena i mesec dana zabrane vožnje. Možda i najkontroverzniji predlog nacrta izmena zakona o bezbednosti u saobraćaju, prema kojem bi vozače koji u naselju voze od 21 do 30 km na sat brže nego što je dozvoljeno, 50 km na sat, dobijali samo novčanu kaznu od 10.000 dinara bez kaznenih poena i zabrane upravljanja vozilom, nije prošao u Skupštini. Zahvaljujući pisanju Blica i reakciji saobraćajne struke, ta novina je označena kao vrlo problematična i potencijalni uzrok znatno većeg broja saobraćajnih nesreća u gradu, zbog čega je izbačena iz nacrta zakona koji je usvojen 22. marta u parlamentu i stupit će na snagu sutra. Poređenja radi, do sada su vozači za brzinu od 70 do 80 km na sat u naselju dobijali novčanu kaznu od 6 do 20.000 dinara, 4 kaznena poena i zabranu upravljanja vozilom od najmanje mesec dana. Od sutra će oni za ovaj prekršaj također dobijati 4 negativna boda i ostajati bez dozvole mesec dana, a uz to će imati i novčanu kaznu od 10.000 dinara, s tim što neće moći kao do sada da u roku od 8 dana plate upola manje. Ukoliko ne plate kaznu u roku od 8 dana, ići će na sud. Poreznici će i SMS-om opominjati neplatiše. Ovo je samo jedna od novina koju predviđa novi nacrt zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Poreskim dužnicima u Srbiji koji slučajno ili namerno zaborave da plate poreski dug, poreznici će pre slanja opomene poslati SMS ili mail, podsjećajući ih tako da dug moraju da izmire. Ako međutim ni to ne pomogne, a umeđu vremenu dužniku stigne i upozorenje, krenuće se u prinudnu naplatu duga. Ovo je samo jedna od novina koju predviđa novi nacrt zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji, koji je u pripremi, a koji je poslat na mišljenje relevantnim ministarstvima, kažu u Ministarstvu finansija i dodaju da je cilj izmena da se poveća efikasnost redovne i prinudne naplate poreza. Između ostalog, predlaže se i da se preciziraju odredbe kojima se omogućava prinudna naplata duga, pored zarade, naknade zarade, odnosno penzije, i na drugim vrstama prihoda na tekućim računima poreskih obveznika. Tu se pre svega misli na štedne račune dužnika. Poreznici će novim izmenama zakona izaći u susret dužnicima i time što će im dati grejs period od 12 meseci, odnosno početak odloženog plaćanja duga koji se inače otplaćuje na 60 meseci. S tim što će pravo na ovaj početak od godinu dana imati samo oni dužnici za koje poreznici utvrde da im je poreski dug predstavlja neprimereno veliko opterećenje.
Radi efikasnijeg suzbijanja sive ekonomije predlaže se da tokom kontrole poreski inspektor izriče dužniku zabranu rada i to u trajanju do godinu dana. Ukoliko se nepravilnost utvrdi prvi put, rad se zabranjuje na 15 dana, ako se nepravilnost ponovi drugi put do 90 dana. Za propuste koje poreznik utvrdi treći put zabranjuje se rad do godinu dana. Evo vidite pehari, evo ja ću i da najavim, nedavno je u Pirotu održano po prvi put državno prvenstvo školsko, odnosno državno školsko prvenstvo u gimnastici i odlične rezultate osvojile su upravo ove devojčice koje ćete sada da vidite, ja ću da ih predstavim. Milica Golubović, Nikolina Ilić, Milica Mladenović i Mila Đurić i njihov profesor Zoran Jocić, odnosno nastavnik fizičkog vaspitanja je tu. Dobar dan, dobrodošli, sve čestitke, nismo se videli, da vam čestitam. Sjajne ste bile, ajde prvo da objasni za naše gledalce koji možda ne znaju. Nastavnik, po prvi put, kao što sam i rekla, je održano državno prvenstvo u gimnastici, kako za devojčice, ovog puta su one bile bolje, ali tako i za muškarce. Tako je, po prvi put u našem gradu je održano gimnastičko prvenstvo, državno gimnastičko školsko prvenstvo i mogu da kažem veoma uspješno, kako za sve škole koje su bile učesnice iz našeg grada, tako i za sam gimnastički klub. I moram da kažem da nije gimnastičkog kluba sve ovo ne bi ni bilo. Moram da kažem da je rad njihovih trenera, gospodina Steve i Slobodana, najzaslužniji za ovaj uspjeh i praktično je to njihov uspjeh. Jer kažem da nije njih, ne verujem da bi bilo koja škola uspela ne samo da bude organizator, nego i sam učesnik. Jer, da li je to zbog toga zato što nije predviđena gimnastika u školi na časovima fizičkom? Jeste predviđena, međutim, situacija je takva da mi u svim školama da krenemo redom ne bismo mogli da obezbedimo iz svih škola sve sprave. U svakoj školi je po jedna ili nijedna sprava, nijedna škola nema feder, odskočnu dasku, znači jako siromašno što se tiče uslova za rad. Šta je ono što deca na časovima fizičkog vaspitanja mogu da rade što se tiče gimnastike? Konkretno u našoj školi imamo odskočnu dasku, malog konjića, da tako kažem, za niže razrede, velikog za više razrede, muško i žensko grlo. To je sve, znači, što imamo. To je ono što smo mi kad smo išli u školu. Ono parter za parter, znači su samo tri strunjače, da bismo parter postavili u potpunosti, mi ne bismo mogli da konkurišemo za visok plasman. Kažem, iza svih ovih uspeha stoji klub i hvala njima što su omogućili ovoj divnoj deci i da vežbaju, da nauče i da samim tim učestvuju. Kažem, uloga nastavnika u ovom takmičenju je jako, jako mala. Znači, tu sam da budem pored njih, pošto im znam od prvog razreda, da ih malo bodrim i da radim ono što mi treneri kažu. Drugi sport, kažem, u ovom sistemu školskog takmičenja, gde nastavnik zaista nema nikakvog udela, je streljaštvo. U našem gradu srećom postoji streljaški klub, to je gospodin Radulović Dragan, koji je najzaslužniji za sve pehare koji stižu u našem gradu kada bude i streljaštvo. U svim ostalim, kažem, sportovima su uglavnom aktivni sportisti, jedino takmičenje gde je uloga nastavnika dominantna, to su malo olimpijske igre, gde su deca iz svih klubova, iz svih sportova, a čak ima onih koji se nikada ne bave sportom, i eto, nađu sebe u tom poligonu i postignu rezultate. Još jednom kažem, napominjem, velika zahvalnost. Da, to je njihovo, mi to znamo, mi to njih i pratimo, i Slobu i Steva, i da nisu oni, naravno, ne bi bio ovaj uspeh koji ste vi, devojčice, osvojile zlatna medalja. Evo, kod Milice je mikrofon, pa možeš i ti da kažeš, je li bilo teško, kako je bila konkurencija i koliko ste se vi pripremile s obzirom na to da ste radili zajedno? Pa konkurencija je bila veoma jaka, mogu reći da je i najjača bila do sada, a pripremali smo se još od prošle godine, negde novembra možda, i ako smo naporno radile, ponekad smo i svakog dana dolazili na trening samo da bi usavršile naše vežbe, i eto, taj trud se isplati. I pomažete jedna druga, je li tako? Pa da, naravno, pričamo šta nije dobro, šta treba da se popravi, šta treba da se doda i tako. Mila, ti? Pa, konkurencija je bila jaka. Da vam kažem, ja sam se nadala nekom mestu, samo nisam znala koje će to da bude.
jer jaka je ekipa. Je lakše ovako kada ste zajedno ili kad si sama? Pa naravno lakše je kad smo tako zajedno. Uh-huh. Jer teže se probaju djeca koja nemaju ekipu. Je li tako? Vi ste to već naučile? Da. Koliko ti već vremena treniraš gimnastiku? Pa 5 godina. 5 godina, sve u stvari 5, je li tako? Uh-huh. A ti 6? Ti si starija ili ste peti ili šesti razred? Koji ste razred? Šesti. Sve šesti razred. Ona peti. A Mila je peti. Dobro, i jesi najmanja. Dobro, a tebi Milice šta je bilo najteže? Pa bilo je, konkurencija je bila teška. Mi smo se potrudile i nismo očekivali baš prvo mjesto, ali... Ali znala ste čim ste trenirale toliko i vredno radile da mora da bude jedno od mesta, da li prvo, drugo ili treće, ali eto prvo je bilo zato što ste vredno radile. I Nikolina, znam, nedavno kada smo se videle, kada smo snimali košarkaša Pirota, oni su posle 10 sati uveče završili. Vi ste tek tada došli i ostali do ponoći i to vama ne smeta? Ne, to je samo naš trud i to se isplatilo iskreno. Konkurencija je stvarno bila jaka, devojčice su stvarno dobro vežbale i iskreno mi smo dale sve od sebe i svoj maksimum i eto. I koliko, to svakodnevno vežbate, ali tako? Da, svakog dana, pa nekad se desi 2 puta dnevno da imamo. Tako da... Koliko traje čas, trening? Pa 2 do 2,5 sata, tako. Toliko? Da. I to nije naporno? Ne. Vama nije, vi to volite. Da. I kako usklađujete sa školom? Kad idete prepodne, popodne? Pa kad idemo prepodne imamo posle škola, a kad idemo popodne nekad imamo preškole i onda uveče. I ponovo, 2 puta? Da. Ali to sad sve zavisi od termina male sale. I? Pa opet, kako to se uskladi? I učenje, i škola, i... To ne znam stvarno. To ne znate, ali eto, sad ovako kada su te medalje kod vas, onda verovatno ništa nije teško i samo vam je to posrg da i dalje vežbate i radite što bolje, ali tako? Tako. Šta vas još očekuje? Koje? Već ste nastavile da trenirate, ali da? Da, da. Pa očekuje nas još mnoga takmičenja, sad smo završili sa ovim školskim takmičenjima i kreću nam za program i to će da, prvo takmičenje će da bude i juna. Juna, dobro, imate vremena. Da, tako da imamo vremena da se spremamo. Uh-huh. I posle? To je kada krene raspust, onda i nemate tada treninga, tako ili i tada imate? Pa jula pravimo pauzu, pa onda nastavljamo avgust. Ponovo? Znači da. Samo mjesec dana? Da. Dobro, ali vjerovatno i sve jedva čekate, ili tako? Da. Jer može to nekako i kući da se nešto vežba? Ajde, može neko drugi da kaže. Može, kako može? Samo mikrofon. Dosta ima djece kojima su treneri ranije pozemljivali strojnjače preko leta i sada neke devojčice imaju kod kuće u malu gredu, pa mogu i snagu da rade kod kuće bilo što sam i da ne sede kod sve. Jel vi radite to i zajedno? Ponekad. Ne zajedno, ali... Da, sada već sve znate. Dobro, profesor, pretpostavljam da ipak i opet i vama je verovatno čast da imate ovakve učenike i oni verovatno i sve na času i mogu da urade upravo zato što treniraju gimnastiku. Ono što vi zahtevate, što je po planu i programu u školi. Na mojem času, pošto je Mila moj đak i na malim olimpijskim igrama i sve god, što god budemo radili, ona je moj demonstrator, tako da zamolim kolege da je puste sa časa, Mila to pokaže kako treba. I baš je lepo, interesantno i čas brzo prođe, tako da ja sam bio presrećen, kažem, što su osvojile tu zlatnu medalju i kažem, možda će za 10 godine, kada klub slavi 10 godina postojanja, da se napiše neka knjižica i da se njihova zlatna imena budu u njoj. Pa da, eto, ona je na neki način i asistent, jel tako? Da, da. Možda budete i buduće koleginice. Mm-hmm. Jel hoćete? Jel da? Šta, planirate da studirate DIF? Uh-huh. Ti, Mila? Milica? Da. Da, sigurno. Nikolina je sigurna, pa dobro, zašto da ne. I onda posle, kad se završi, kada krenu u stvari srednju školu ili posle na fakultet, tu se završava ili mogu i dalje da nastave da trenira? Mogu i dalje, sve dok su zdrave i vole to, mogu bez problema da vežbe i da se takmiče. Mogu da budu sutra i sudije i... Jel hoćete, ali planira neko od vas? Pa,
Još niste odlučili? Ne, još ali. Ti, Nikolina? Pa... Samo mikrofon. Ja iskreno planiram, a sad da li će to stvarno, da. Dobro. I pored toga, ste, znam da ste i odlične učenice i stvarno svaka čast kako sve postižete. Hvala. Još jednom sve čestitke i mnogo uspeha u daljem radu, pa nas neće i vi isto kada budete nešto organizovali ovako. Dođite i nadam se da će biti isto ovakav uspeh. Hvala. Hvala. Hvala na razgovor. Lepše ne mogu spadnim dođe. Evo, gost nam već i priča, zašto da ne, i ponovo krećemo sa peharima, sa nagradama. Baš lepo što ovako imamo divne Piroćance koje osvajaju medalja. Jedan od njih je i Dalibor Tošić, vlasnik kafane Bojem. Dobar dan, dobrodošli. Evo, videli smo i vi, baš smo se sada šalili da i vi više ne znate koju ste medalju zašto dobili. Evo i ovu jednu imamo nedavno, to je pre neki dan. Za najbolji ukus Srbije u kategoriji suhomesnatih proizvoda na prolećnom ukus festo gde ste učestvovali, gde god se pojavite. Vi ste skromni, to neće da kažete, ali ja moram. Gotovo uvek donesete pehar, medalju, šta god. O čemu se radi? Čini mi se da je ovo po prvi put organizacija Ministarstva poljoprivrede organizova ovaj fest. Najprije dobar dan vam i svim gledalcima televizije Pikanal. Ja sam dva dana bio u hotelu Metropol Palace. Ukus fest, prolećni ukus fest hrane koji se po prvi put održava. To je hotel sa 5 zvezdica inače. Bilo je oko 1500 proizvoda. I u kategoriji suhomesnih proizvoda, ne samo peglana, nego svih suhomesnih proizvoda, peglana je dobila nagradu za najbolji ukus. To je znači jedna veoma velika nagrada, jer mi pored toga što tvrdimo da je peglana najbolji suhomesni proizvod, sada smo dokazali i da je najukusniji proizvod. Ali o tome naravno ne trebamo da pričamo, mi tu je pričao žiri, probali su dva dana, zaista su imali težak zadatak da odrede koji je najbolji ukus, jednostavno peglana se pozicionirala na vrhu. I taj ukus, šta su rekli? Kakav je to ukus vaše peglane kobasice? Da, ukus peglane kobasice u odnosu na svih ostalih stvarno je upečatljiv. Mi smo, pored toga što imali neko iskustvo, tu trebaju posna mesa, ove godine smo, hteli smo da isprobamo, bacili smo deo i konjskog mesa. S obzirom da imamo iskustva, da znamo da kada se ubaci to mesto veoma posno i kvalitetno, da se pokazuje kao dobro. I baš smo bili znatiželjni šta će reći žiri. Žiri stvarno to pohvalio, naročito kad smo mu rekli o tom mesu, bilo je posle toga i predavanje. Bila je Milka Ričić, mislim da se tako zvala, nutricionista, o konjskom mesu, o kvalitetu, o zdravu. Prosto je nevjerojatno kako u Srbiji ono nije zastupljeno, a toliko se imamo mi potencijala možda i na Staroj planini to. Tako da nam je ona dala možda ideju da u narednom periodu razmišljamo možda u našem restoranu da ubacimo taj program konjskog mesa, ali vidjet ćemo, to je za sada neka ideja koja nam je data, ali imat ćemo i to u planu. Možda je i to jedna od tajna recepture? Pa možda i to, ti festivali su dobri jer uglavnom to budu stručni ljudi sa kojima mi razmenjujemo iskustva i oni nam daju smernice. Ja sam imao moje neke ideje, njima sam izložio, čak sam imao ideje da radim neke peglane sa možda čokoladom ili takvim nekim stvarima i oni su mi rekli da ne idem u tom pravcu. Zbog čega? Kada ljudi žele da probaju da li je peglana ili sir, oni hoće da osete baš neki tradicionalni i taj ukus prepoznatljiv. Ako probaju sir, moraju da osete baš sir, ne možda neki ukus šljive ili tako neki. Tako da zbog peglane možda treba da se idu na pravcu da budu dve, tri vrste, ali opet da bude možda od pravog najkvalitetnijeg mesa da se mnogo ne dodaju neki posebni začini. Mi smo imali neki eksperimenat i peglanu sa tartufima, to se isto nije pokazalo dobro. Tako da eksperimentišemo, ali naravno u razgovoru sa tim stručnjacima dolazimo do nekih ideja i dolazimo do načina da nađemo pravac u razvoju našeg brenda. Pa da, i zbog toga i postoje stručnici koji vam daju smernice. Neka ostane meso, da bude glavni sastojak, a vi možete da eksperimentišete. Čisto meso, doduše nutricionisti nisu baš tačno znali da kažu kada se kombinuje konjsko meso sa ostalim mesima, kako ide, ali posebno kada se jede naročito tih krvavica, da su one veoma dobro za malokrvne osobe, pored za karcinome, ljudi koji imaju bolenja. Tako da je veoma su pohvalno izrazili o tim stvarima i mi smo sve to naravno zapamtili. I dobro je nekako peglana kobasica, samo malo može da se pojede, nije nekako hrana, nego više delikatesa, da se uživa u njoj. Da se uživa u hrani je stvarno jedan, znači najboljih suhomesti, ja ovaj kažem na sajmu, imao sam priliku da izađem da pričam o peglanu, da vršim prezentaciju i Pirota i peglane, i ovaj kažem da je to najkvalitetniji suhomesni proizvod iz Srbije, a sada mogu da kažem i da je najukusniji suhomesni proizvod u kategoriji svih proizvoda. Eto, i zahvaljujući vama, s obzirom na to da ste vi eto i osvojili i nagrade. Pa da, mi s obzirom da je naša robna marka Bojemska potkovica, mi ne pričamo, nam i kad pričamo, pričamo uopšteno o peglanu. Tako da se trudimo. Naravno, bitno je pozicioniranje, biti u hotelu sa 5 zvezdice,
To je jedan hotel gde je izlagači su bili bukvalno iz bivše SFRJ, iz prostora Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, Makedonije, i među svih tih biti najbolje, stvarno zaista. To u stvari govori o kvalitetu pegana, ne samo o našoj potkovici, nego uopšte o kvalitetu proizvoda pegana kobasa. To što smo mi znali u Pirotu, sada već zna ne samo cela Srbija, ali mi smo još uvijek na početku razgovora, tu su na početku proizvodnje, tu su potencijali veliki, trudit ćemo se maksimalno da ulažemo i sebe i svoj rad. Pa upravo i ovo takmičenje je bilo na nivou Balkana, jel da? Da, na nivou Balkana, da. I 1500? 1500 proizvoda, ali ukupno, ne samo suhomesni, nego su proizvodi sira, pića, nekih džemova i tako. Ali uglavnom je baza na suhomesnate i na sireve. Šta kažu kolege koji ne znaju da prave ovo? Pa kolege stvarno kažu, probaju i traže da se kupi, i pohvalno, u svakom slučaju pohvalno. E sad, hoću da spomenem isto, dešava se, moramo tu da radimo i neke kontrole, dešava se da ljudi kažu, ja sam probao to, veoma je tvrda. Proces zrenja u proizvodnji peglanih kobasica mora u datom trenutku da se zaustavi, to jest da se radi vakumiranje peglane, kao svih proizvoda. U protivno, ona se previše osuši i postane tvrda. Isto da kažem da mi radimo peglanu kobasicu, možda neki ne znaju, sigurno ne znaju, 365 dana u godini, i dešavalo sam na sajmovima da ljudi kažu, mi smo bili u Pirotu u tom i tom restoranu, kažu da to nema. Evo ja sad da kažem i kolegama da ima, i možda nije baš fair tako da se kaže, jer ipak u Bojemu ima peglana cele godine, kada već ljudi dođu u Pirotu, treba im se pružiti šansa da kupe. Da, ali zašto dobro, to je konkurencija, kolegijalnost treba da postoji uvijek, i mislim da na tome treba raditi. Pa eto, evo, ovom prilikom smo i poslali ovu poruku, i treba tako da bude, i da se držimo zašto treba, da ne. Tako, a uvijek treba se pohvaliti neko treba koji je dobro. Zajedno mi treba, u nekim stvarima konkurencija je dalje, u nekim stvarima moramo da se shvatimo da moramo udruženo da nastupamo. Ja sa pojedinim kolegama iz usredstva imam stvarno veliku saradnju i tu smo zajedno, a sad da ni menem nije problem, pojedini uzimaju, već su svoje objekte ubacili peglanu, jer kada donje neki gost u Pirotu u restoranima pirotski sir i pirotsku peglanu, mora da bude na meniju, to je nešto osnov zbog čega se hvalim. Pa tako je, što znači da budućnost ima peglana kobasica. Da, budućnost ima, ali naravno samo ako radimo, ako pozicioniram, ja zbog toga i nekad pričam da peglana ne treba da se nalazi u uličnoj prodaji na pijacama, nego upravo mora tako da se pozicionira u hotelima sa 5 zvezdica, vrhunskim restoranima, i tako će ona naći i put u celom svetu. I novi pravilnik upravo o proizvodnji takođe je nedavno usvojen, da, i šta da, dalje? Da, nekoliko godina smo pričali, država ne donosi, sad je država donela taj pravilnik, mi smo iskoristili, nismo zloupotrebili taj vremenski period. Ja sam konkretno napravio radionicu, registrovanu radionicu, to je prva radionica po tom pravilniku, to je pravilnik za male subjekte u poslovanju hranom, i to je jedna dobra stvar. Upravo i zbog toga smo na ovom sajmu morali, svi su bili registrovani. Imamo još jednu mogućnost da se kao registrovani proizvođači pojavljamo svuda. Sada što sledi, ja se nadam da će u narednom periodu gradska uprava doneti neke smernice za zaštitu geografskog porekla, i to će biti stvarno neka nova stvar za razvoj stočarstva. Jer prvi put u istoriji Pirota imaćemo situaciju da krenemo od brenda, pa onda na osnovu brenda da razmišljamo o tome koja stoka da se čuva, gde da se čuva i koje količine. Tako da je to odličan put razvoja i trebamo to zaštititi. Što ću da kažem kao proizvođač, imam iskustvo da već zovu neki veliki sistemi, poput Mercatora, Deleze, oni hoće da rade svoje robne marke. Mercator ima Ukusi moga kraja, Deleze ima Tvoja zemlja, i to je ono što mi ne trebamo da radimo, nešto uslužno za njih. Moramo da radimo svoje brendove i pozicioniranje svojih brendova, a ne kao što je nekad možda u Pirotu je bio, znam, Radnik i radio za Gorenje ili tako ne. Moramo da budemo pametni, da zaštitimo svoj proizvod i radimo svaku svoju robnu marku. A to možete, jel da? Ako budemo Tudite pametni, si... možemo, ako ne, opet će nam biti neki krivi drugi. E pa, i zbog toga treba to da se da, držite zajedno. Da, i ja sam inicirao, ja mislim da će dolaziti skoro iz uprave veterine, to će naravno možda i preko Pirotske ugovorne okružne komore, da se radi prezentacija tog novog pravilnika i onda i da se objasni proizvođačima dokle se stiglo, šta su smernice za dalji razvoj. Država je do sada tolerisala te neke stvari, opet treba još, naravno, sajam mora se održavati po svaku cenu, možda bude više izložbeno prodajni kombinacija neko, ali moramo naći neko prelazno rešenje i to zadržati. To je stvarno i turistički veoma veliki potencijal za Pirot. Tako je, i vi, upravo zato što ste izuzetno vredni, nedavno ste dobili zlatnu plaketu koja je svake godine tradicionalno organizuje udruženje, opšte udruženje preduzetnika Pirot, upravo za najboljeg preduzetnika. Pa da, ja sam dobio to zahvaljujući udruženju, i zahvaljujući udruženju sam i pozicionirao svoji proizvodi na Beogradskom i na Novosadskom sajmu,
i to konkretno zahvaljujući Veroljubu Mihajloviću koji vodi svu tu priču, ali sada trenutno situacija je da malo on ima zdravstvenih problema i vidjet ćemo sad na sljedećem sastanku upravnog odbora kako će ići pravac razvoja udruženja, da li će još uvijek funkcionisati, biti u nekoj fazi mirovanja, ali u svakom slučaju mora to što je on započeo da se nastavi zajedno organizovano preko udruženja, nastup na sajmovima. Moće biti možda i predlog da to zajedno radimo i sa ugovornom okružnom komorom. Pitanje je da li ćemo i mi to se dogovoriti, da li će i oni prihvatiti ili će možda biti grad nosioc toga. U svakom slučaju neko mora da bude nosioc toga i to ono što je započeto ne smije se zaustaviti. Mora se ići dalje. I lepo da ste dobili nagrade, da se taj uspeh koji imate, u stvari rad, da se vidi zahvaljujući tom uspehu i da se osvajaju zlatne plakete jer daju podstrek. Pa daju i podstrek i to je nešto što se čuje, to će biti sada na svim medijima, to će se objavljivati, mi ćemo potruditi se da dovedemo neke nacionalne televizije, možda da i vodimo i na licu mesta na Staroj planini da kažemo gde se kriju najbolji ukusi Srbije. To nam je neka ideja i naravno da ćemo u tome da istrajemo. Sad što se tiče te tradicionalne proizvodnje, ja moram i to da napomenem, što mi radimo peglanu kobasicu u zatvorenom sistemu. Doneti je pravilnik i doneti su vodiči. Ja sam ponovno samo da pročitam jednu rečenicu šta kažu iz vodiči, to je vodič za tradicionalne proizvode. Kaže, s druge strane, rad u veštački obezbedjenim mikroklimatskim uslovima omogućava kontinuitarnu proizvodnju tokom cele godine, a variranje kritičnih parametara i trajanje procesa svedeni su na najmanju moguću meru, pa i kvalitet proizvoda ujednačen. Upravo ću ja i o tome govoriti ako budu... Šta to znači praktično? To znači da može da se radi tradicionalni proizvodi u zatvorenim uslovima, ako se obezbede uslovima kao što smo mi obezbedili. Jer upravo dolazimo u situaciju na tržište da treba da se nekom pravda mušterima, jer neki kolege ipak kažu da ne može to da se radi, ne treba da se radi. Morate imati kontinuitet u proizvodnji, morate imati kvalitet i količinu tokom cele godine. Za bilo koji proizvod, pa i za peglanu kobasicu. I to je najbitnije. A to je najbitnije. To sve ostalo mušteri određuju tako. Tako je. A evo, mušteri je, s obzirom to da kupuju, onda ste dokazala i sve ovi stručnjaci, dokazali ste da izuzetni ste u svom poslu. Šta dalje, koji su planovi? Pa dalje, evo, mi smo registrovali radionicu, dalje trudit ćemo se da nastupamo ozbiljno sa količinama, da propratimo koliko možemo, moram da kažem da i to učešće na tim sajmovima košta. Ovo je više bio izložbeni deo, bilo je malo i prodajni, ali nije ostvarilo neki finansijski rezultat, ali trudit ćemo se kao i do sada. Planiramo da završimo taj degustacioni centar gdje nam je smeštena sada prerada, to će biti možda 10 soba sa smeštem, sa restoranom. To će biti jedna turistička tačka gdje će ljudi moći da dođu sa autobusima, turisti da probaju proizvode, da možda pojedu nešto, popiju, prespavaju. Upravo i ovi sajmovi nam dolazimo u ljudima sa kontekom koji hoće da organizuju takve ture. Tako da sve je to dobro i dobar neki pravac koji treba da se zadržati, narušiti to oko udruživanja i zajedničkim nastupima na tržištu. Tako je, neka sa time i završimo. Mnogo sreće u daljem radu i hvala vam na gostovanju i obrazku. Hvala i vam i hvala i medijima. Bez medijske podrške ne bi stigli ovde, naravno. E, tako je. Pet godina nakon što je privreda kroz Naledovu sivu knjigu zatražila hitno rješavanje problema, dugotrajna procedura upisa prava u katastar, vlada Srbije i resorne institucije pokreću ovu reformu, a ukoliko bude usvojen predlog Naleda za uvođenje objedinjene poreske prijave za poreze na imovinu i prenos apsolutnih prava umjesto 6 odlazaka na šaltere radi upisa nekretnine od 1. jula ove godine, bit će dovoljan samo jedan. A u četvrtak 5. aprila u 13 sati u svečanoj sali gradske uprave biće organizovana dodela studentskih stipendija. Sutra također u sali gradske uprave, ali od 12.15 biće organizovana dodela jednokratne novčane pomoći deci bez roditeljskog staranja pod starateljstvom. Istoga dana, samo u 11.30, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić u svom kabinetu primit će ministra zaštite životne sredine Gorana Trivana, a povod je javna rasprava o nacrtu zakona o klimatskim promenama. Počeo je upis dece, odnosno učenika u prvi razred osnovne škole za školsku 2018-2019. Godinu i trajaće do 31. maja, a u školsku 2018-2019. Godinu upisuju se deca rođena od 1. marta 2011. do 28. februara 2012. godine.
Juče je obeležen i Svetski dan osoba sa autizmom i tim povodom Udruženje za pomoć MNRL Pirot organizovao je likovnu inkluzivnu radionicu i o ovome govorimo u nastavku. Članovi Udruženja za pomoć MNRL su sa porodicama i decom, kao i učenici osnovne škole Sveti Sava ispred zatvorenog bazena, puštanjem u vazduh plavih balona, poručili da podržavaju osobe sa autizmom. Vesna Stanković, sekretar ovog udruženja, rekla je da je veoma važno organizovati ovakve skupove kako bi se povećala svest kod ljudi o značaju ovog problema sa kojima se susreće veliki broj porodica. Mesec april je mesec podizanja svesti za osobe sa autizmom. Naše udruženje već treću godinu za redom organizuje Svetski dan autizma, odnosno prati niz aktivnosti u mesecu aprilu. Mi radimo cele godine sa decom sa smetnjama u razvoju i uglavnom su to deca koji imaju dijagnostikovan autizam. Znači, individualan pristup radu je vrlo bitan i rana dijagnostika, odnosno rani početak rada. Danas smo se okupili ovde na Svetski dan osoba sa autizmom, da kroz aktivnosti likovne radionice, inkluzivne sa decom iz osnovne škole Sveti Sava, i podelit ćemo bedževe, flajere i pustit ćemo simbolično plave balone. Stankovićeva je još kazala da se na ovakav način daje podrška deci sa različitim problemima, između ostalog i sa autizmom. Skrenula bih pažnju na ovaj dan da govorimo i o problemima koje prate, neminovno koje prate život jedne osobe sa autizmom. Potrebna im je stalna podrška, potrebno je umrežavanje usluga socijalne zaštite gde mi spadamo, prosvete, obrazovanje je jako važno za decu sa smetnjama u razvoju i zdravstvo kao prva karika u jednom lancu koja dijagnostikuje i koja prepoznaje ove probleme. Udruženje za pomoć MNRL ima i podršku grada Pirota. A juče je počeo i upis dece u predškolsku ustanovu Čeka Jova Zmaj, a upis će trajati u narednih mesec dana. Upis dece u predškolsku ustanovu Čeka Jova Zmaj za 2018-2019. Godinu počeo je danas. U pripremni predškolski program upisuje se deca rođena u periodu od 1. marta 2012. do 28. februara 2013. godine. Upis traje do 30. aprila. Mesta imamo vrlo malo i to su mesta većinom za mlađe uzraste, to su jaslice, mlađe grupe i naravno zabavišne grupe, pripremni preškolski koji je obavezan i imamo mesta u skraćenom boravku. Znači u vrtiću Lane, u Nevenu, u Crven Kapi, mislim na skraćeni boravak i ove godine nešto novo, uvodimo još jednu grupu skraćenog boravka u Prvomajskom cvetu. Ove godine u vrtiću Lane imamo 40 slobodnih mesta. Većinom su mesta za jaslice, prva vaspitna grupa i druga, znači mlađi i stariji jasleni uzrast. U Bambi imamo 15 mesta, isto jaslice. U Crven Kapi 22 slobodna mesta, opet jaslice i mlađa vaspitna grupa. U vrtiću Promajski cvet imamo 39 slobodnih mesta. Isto važi za mlađe uzraste i u vrtiću Neven imamo 19 slobodnih mesta. Interesovanje roditelja za upis dece je veliko. Sve više se povećava i interesovanje za upis dece u vrtiću Prvomajski cvet. U ovom vrtiću trenutno ima 270 dece. To nam je cilj jer svi vrtići su na lepim mestima u gradu i posebno mi je drago što imamo tako veliko interesovanje za vrtić Prvomajski cvet. Trenutno imamo preko 270 dece, s tim što ukoliko bude još jedna vaspitna grupa, mislim na skraćeni boravak, imat ćemo i veći broj dece i to je lepo. Cena boravka u vrtićima kreće se od 1340 do 3356 dinara.
Imamo samo toliko vremena da vam saopštim servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana registrovana je jedna saobraćajna nezgoda i to u selu Klenje kod Bele Palanke, gde je došlo do sletanja traktora sa puta. Nema nastradalih lica na svu sreću, a pričinjena je materijalna šteta u iznosu od oko 20.000 dinara. A zbog radova danas struju neće imati do 12. sati meštani sela Temska, do 15. sati struju neće imati ni meštani sela Ragodeš, a od 12. do 15. sati ni meštani sela Oreovica. Ekipe hitne medicinske pomoći su za poslednja 24 sata obavile 60 pregleda, od toga je bilo 20 kućnih poseta. Javljali su se pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom, povišenim telesnim temperaturama, ali su se javljali i asmatičari i hronični srčani bolesnici. Trenutno je u Pirotu 14 stepeni, relativna vlažnost vazduha 35%, vazdušni pritisak 968 milibara, duva jugoistočni veter brzinom od 3 metra u sekundi. Tokom noći minimalna temperatura bila je 0 stepeni, a maksimalna dnevna juče 14 stepeni, upravo koliko je sada. I danas bi prema najavama meteorologa trebalo da bude znatno veća temperatura, da pogledamo u vremenskoj prognozi. Videli ste vremensku prognozu i danas i narednih nekoliko dana sunčano i toplo vreme, zato iskoristite ove prolećne dane, izađite i prošetajte, a sutra sa vama Milan. Doviđenje, prijatno!